Moj današnji gost, Dragoslav Ljubičanović, advokat, razgovaramo ni o čemu drugom nego o stanju u srpskom pravosuđu. Šta nam se dešava u pravosuđu, kako je stanje, nekako stičem utisak da stalno tu postoji nešto što ne valja. Šta je to što nas žulja? Da li postoje klanovi i koji vodi na koju stranu? Ima li pravde zapravo u Srbiji? To je ono ključno pitanje. Da. Da li je pravda dostižna? Pa, ovo što ste sada rekli, da li postoje problemi u srpskom pravosuđu, vidimo da se u zadnjih jedno, dva, tri meseca stiče utisak da naše pravosuđe odlično funkcioniše, ali da postoji jedan jedini problem u srpskom pravosuđu, a to je šef Višeg javnog tužilaštva u Beogradu, Nenad Stefanović. I to možemo da zaključimo iz učestalih medijskih natpisa, emisija, gostovanja, pre svega na ovom spektru takozvanih drugosrbijanskih medija, zapravo propagandnih platformi N1, Nova S, pa onda redom, Peščanik, Vreme, NIN, Direktno, Insider, koji imaju jednu agendu političku, društvenu, interesnu i tako dalje. I onda se zapitamo da li je moguće da čovek koji je tu neki godinu dana je zaista taj neko ko nosi sve probleme na svojim plećima srpskog pravosuđa. A šta stoji u stvari iza toga? Ko je Nenad? Ja sam naravno malo karikirao, ali to je, svi znate, krenulo sa onom pričom dve srpske laure. Za vaše gledalce da pojasnimo, laura treba da bude asocijacija na tužiteljku, tužioca iz Rumunije, Lauru Koveši, koja se svojevremeno odvažila da goni neke političke bitne funkcionere u Rumuniji. I ovde pokušam taj spin da se ove dve naše laure, koleginica Bojana Saović i Jasmina Punović, referišu na Lauru Koveši i da se njima da taj jedan oreol boraca protiv korupcije u Srbiji. Pre svega vezano za predmete koje su one vodile u Višem javnom tužilaštvu, vezano za korupciju u EPS-u. Međutim, ta kampanja je jednim nižim intenzitetom trajala i mesecima pre nego što je to izašlo u javnost, pre svega nastupima u tom trenutku Marinike Tepić, koja opet ima neku svoju agendu, i narodnog poslanika Mikija Aleksića, a onda su svi to prenosili. Imajući u vidu ove medije na koje sam vam malo pre naveo, svakodnevno tu su dovodili sve moguće, opet sve te drugosrbijanske eksperte, da se oni izjasne na temu Nenada Stefanovića i problema u srpskom pravosuđu. I oni su nekako pokušavali da stvore utisak da celokupan problem funkcionisanja srpskog pravosuđa zapravo se fokusira u tom čoveku. I vi, prosto kogod od nas, gledajući to sa strane, ja sticam okolnosti, sam malo više i lično u to involviran, ali sticao se utisak, pa ovaj najgori, ovaj sigurno je propustio da goni sve one afere koje se svih ovih 10, 15, 20 godina pojavljuju u srpskom društvu, on je taj koji je odgovoran za to. Zbog čega? Jer se propušta prilika da ti mediji koji se predstavljaju kao medija, zapravo su propagandne platforme, pozovu i drugu stranu. Čije propagande? Pa i neke interesne grupe, ko su vlasnici, ko su strukture koje stoje iza toga, ja ih definišem kao drugosrbijanci. Sve ono što ulazi u taj korpus interesa koji pokuša ovde da ostvari neke svoje političke, privredne, geopolitičke interese, zarad nekih stranih agentura. Eto, prosto, najrazličitija grupa, skupina ljudi. A to onda znači da se Stefanović bori za srpski interes? Ma ne, čujte, on je tu, kako da vam kažem, šta je srpski interes?
Šta je srpski interes? Srpski interes bi moralo bude pravosuđe koje funkcioniše. Ja mislim da je to prvi srpski interes kad govorimo o pravosuđu. U pravosuđu ne treba bude politike, što je jako teško. Pravosuđe treba da bude nezavisno. Sud treba da bude nezavisan, tužilaštvo treba da bude samostalno. To je nešto što smo se jeli dva veka borili da to tako bude. Oni treba da vrše svoju funkciju u društvu. A to je tužiloci da gone, a sud da sudi. Pričamo ovde sad u krivičnim stvarima. Ali da se vratimo na ovaj novi slučaj. I mi ovde zapravo vidimo da se nama u tim informacijama izostaje da je taj čovjek tu godinu dana. A da su sve te afere koje pokušavaju da se vežu za njega zapravo afere koje su tu godinama, decenijama prisutne u srpskom pravosuđu. I ti odvažni istraživački novinari nemaju hrabrosti da se bave bilo kime od tih. Ili ako se i pozabave, medijski se ne pravi ovakva kampanja. Ne pravi se ovakav jedna šikana. I to je zapravo mnogo veći problem, jer mi sada prisustvujemo urušavanju jednog autoriteta. Autoriteta pravosuđa. Jer vi vidite, vi sad imate, vi kad slušate te nebuloze koje oni pričaju po televiziji, pa ih onda demantuju advokati, pa ih prosto, to na društvenim mrežama je sprdnja s tim ljudima. Ova nesrećna tužiteljka Paunović, ona izađe i mrtva ladna kaže, ja sam odbacila krivičnu prijavu da bih omogućila advokatu oštećenog da izjavi prigovor. Pa to je poraz srpskog pravosuđa, znate. A kako komentarišete onda ove advokate koji su izašli na ulicu da upravo njih dve podrže? Šta je to? Vidite, njihova priča je da oni zapravo ne podržavaju njih dve, nego oni zapravo podržavaju koncepciju borbe protiv korupcije i žele da pruže podršku nekim tužiocima koji su javno istupili ukazujući na problem korupcije. Međutim, to nije zapravo ono što se tu desilo. Niti su njih dve borci protiv korupcije, niti su, pritom one stalno pričaju, ne one, nego se stvara utisak u medijima da su one smenjene, nisu smenjene. One su u istom tužiloštvu ostale, samo su raspoređene na druge poslove. Stvara se utisak da su oni zbog nekog svog postupanja u tim predmetima zapravo sklonjene s tih predmeta, što koliko vidimo sada iz svih informacija dostupnih javnosti je apsolutno netačno. Evo, malo pre sam citirao, to je njena izjava šta je radila u tom predmetu, odbacila krivičnu prijavu. Kakva je to borba protiv korupcije, ako je to tačno što ona priča, da je borba protiv korupcije se svela na odbacivanje krivične prijave. Pa molim vas, to je spinovanje zapravo jedne svađe gde neko istupa u nekom ličnom sukobu sa nekim u svom kolektivu, neko tom sukobu pokušava da pruži neku drugu dimenziju. I suštinski, ja sam uveren da su ove dve koleginice zloupotrebljene. Od strane koga? Sad dolazimo do teorije zavere. Znači, da li postoji neko ko stoji iza svega ovoga? Neko ko uporno daje naloge da se ova tema veštački održava u medijskom prostoru. Da vi svakodnevno na Novoj imate, na njihovim naslovnicama, imate Nenad Stefanović, ne znam, prešao ulicu. Znači, kako vam kažem, vi imate jedno targetiranje. Ja sad postavljam pitanje, ko može da bude tako moćan, uticajan u tom spektru da takvu naredbu izda ili kaže možete, radite to i tako dalje. Videli smo u jednom trenutku da su ove dve koleginice zapravo otišle u američku ambasadu i slikale se sa američkim ambasadorom, gde je američki ambasador njima pružio nekakvu podršku. Niti znamo podršku za šta, ni u odnosu na šta, jer mi zapravo ne znamo ni šta se tu konkretno desilo. Sve te, kad uzmete i pročitate bilo šta od tih
natpisa, tu su samo bitni bombastični naslovi koji treba da budu nešto što se kao sublimirana poruka usađuje građanima u podsvest, a ne ono kad pročitate to su gluposti, tu ne piše ništa konkretno, nikakva informacija, nikakav dokument, nikakav akt, ništa što može da se proveri na licu mesta, znači najobičnije, odnosno može da se vidi da to nema veze sa istinom. Mislim, dakle, to meni upravo rekli da američki ambasador vuče u celom ovom slučaju. Pa ja ne vidim ko u tom segmentu, kad kažemo drugosrbijanštine, može da nadglasa američkog ambasadora. Prosto, prema njemu se svi ravnaju. Ako on kaže ovo je belo, oni svi kažu ovo je belo. Ako za ovo, evo, za ovo kažu belo, oni svi da kažu da je to belo. Tako da prosto, ako on nešto da kao zada kao temu, oni svi moraju da sviraju i da igraju. To je prosto svima valjda nama, svima nama jasno. Ko sumnja da je to tačno i ko misli da ovo što sam rekao je zaista teorija zavere, a ne istina, prosto ima problem sa percepcijom stvarnosti. Jer vi vidite da se, evo sad opet javljaju narodni poslanici, Tepić i Aleksić, koji iznose opet neke izmišljotine za ovog čoveka. Niko to ne može ni da proveri. Znate što je sad problem? Njih niko neće da uhapsi. Oni su narodni poslanici, jel te, imaju imunitet. Znate, to su zlo. I onda ti poslanici tu, ovamo neki medijski servisi, ovamo neki, jel te, poslanici javne reči, i prosto, vi svi vidite da njima neko, ko se od njih bavio ikada tim temama? Mislim, neku tribinu na pravnom fakultetu, tamo neki profesor koji je doktorirao na Centralnoevropskom univerzitetu, Soroševom, u tom trenutku toga se nisam ni setio, on kaže šta je sa aferama, a tema je dešavanje ovu tužilaštvu i citira neke afere. Ja kažem, evo i mene profesore zanima, šta je s tim aferama, ko je odgovoran za te afere? Znači, nema njegovog odgovora na to pitanje, posle toga ga snima, jel te, insajder, on kaže, mi smo njima objasnili argumentima. Čekajte, tako je i od njega, sa Soroševog univerziteta, previše je. Ne znam kako sa Sorošom može da se doktorira. Evo, Komora Beograda ne prima sa privatnih fakulteta. Ne znam kako može da se primi na Beogradski univerzitet, na pravni fakultet, neko ko ima diplomu doktorsku Soroševog, jedno Soroš ih otero iz, Orban ih otero iz Budimpešte. E sad, ta grupica, kako se zove, drugosrbijanaca, dobila zadatak i kukuriče neki narativ, a da biste shvatili da to nema nikakvog uporišta u stvarnosti, morate da vidite, oni su bili organizovali neke proteste. Sećate se? Da. I na te proteste je pozivano 24/7. Svi botovi na društvenim mrežama, drugosrbijanski, na Twitteru, svuda, samo su punili, pumpali vesti njihove, dnevnici, emisije, svi najavljivali, pozivali. Na kraju došlo na onaj veći, prvi, 300 ljudi, kad ste pogledali na sve stranački aktivisti. Kojih stranaka? I o tome je pisano, zaista, i o tome je pisano, to su bili LSV, DS, ova liberalno, kako se zove, Soroševska frakcija Narodne stranke, jer kod njih je i tekako ima svesnih ljudi koji su ovu priču razobličili, kao što je kolega Vlada Gajić, čovjek iz Narodne stranke, ali ima svoje mišljenje i svestanje šta se tu dešava. Ovi Đilasovi, kako se zove ovo, SSP, znači ta grupacija, ovi, onaj Ćuta, Moramo, sve to što ima jednu agendu političku, drugosrbijansku, je tu skupljeno i dovedeno. I ja ne sporim nikome pravo na političko mišljenje. Pazite, da se razumemo. Poštujem svakog od njih kad iznosi svoj stav. Ono što vidim da je problem u tome jeste što oni ne dozvoljavaju da se njihov stav sučeli sa suprotnim stavom i da postoji dijalog, debata i ko će da iznese više argumenta. To je ono što je meni sporno.
I to je zašto na ovakav način govorimo o njima. Oni izbjegavaju javno sučeljavanje. Jedini događaj na kome smo se sučelili različite argumente je bila ta tribina na Pravnom fakultetu. Sve ostale tribine, sve ostale emisije, jednomišljenici, znate, znači, najgora moguća indoktrinacija. To je ono što stvara utisak i uverenje da ovo što ja govorim je tačno. Da je to sve po zadatku. Znate, to je sve po zadatku. Šta je poenta tog zadatka? U stvari moram prvo da vas pitam, samo da ne zaborim. Malo pre ste doduše onako usputno izjavili da vas se i lično dotiče čitava ova priča. Šta je to lično? Pa, lično, ja sam prijatelj sa dotičnim, jel te, tužiocem i poznajem ga lično i znam da to što pričaju zaista ne odgovara ni liku tog čoveka, jer oni njega sad predstavljaju kao nekog sileđiju, kao nasilnika, kao nekog ženomrzca, kao, znate, to sve prosto nema nikakve moguće veze sa stvarnošću, znate. Njemu se sad pripisuju nekakve karakteristike, Bože me sačuvaj, ali sve ad hominem. Tu nema suštinski kritike, uradio je ovo pogrešno, evo vidite to, te odluke u tome i tome su pogrešne. Ali uradio nešto Stefanović pogrešno? Pa znate što je uradio pogrešno? Uradio je pogrešno to što je imao potrebu da odgovori na te napade. Znate, to je recimo, evo, ja bih, kad me neko na taj način vređa, napada, a kao neko ko vrši funkciju advokatskoj komori, bio sam često izložen toj vrsti šikane. Naravno, nekim mnogo blažim, skučenim advokatskim prostorima. Ovo je samo na jednom javnom, opštem nivou. I prosto kada dođete na neko takvo mesto gde ste izloženi podložni kritici, postavlja se pitanje da li treba da odgovarate na takve insinuacije. Moralan čovek uvek oseti potrebu da se brani. Znate, da kaže nije istina. Ali se postavlja pitanje jedno drugo, da li će to što vi kažete bilo ko da prenese? E, znate, to je ono što je problem. Da li će neko vama dao mogućnost da polemički razlučite da li je nešto tačno ili nije tačno? E, to je ono što je ovde problem. Zašto ne treba uopšte ući s njima u tu vrstu objašnjavanja? Dati im prostor da vam na to što vi kažete, oni odgovore još 10 drugih svojih, znate. E, to je, a on ima neku drugu funkciju, neki drugi posao koji mora da dobavlja. A kom smeta Stefanović? Pa, vidite, ja sam uveren da je on nešto novo u srpskom pravosuđu. U kom smislu? Pa u smislu što vi na mestima na kojima se odlučuje unutar samih tih organizacija, tužilačkih i sudskih, imate jedne te iste ljude već 23-24 godine. Od 5. oktobra jedna te ista ekipa vam se tu manje više vrti. I onda se postavlja pitanje, a šta je poenta, zašto se ovaj čovjek tu pojavljuje? Da li on kvari neke uhodane načine funkcionisanja, da ne kažem nešto drugo, bilo bi, jel te, možda i neprimjereno. Da li on na taj način remeti neku koncepciju? Da li je nekim svojim pristupom, novim, s novim ljudima, zapravo nekome poremetio dosadašnju koncepciju? I ono što je isto jako zanimljivo, videli ste da je samo u početku bila prozvana Zagorka Dolovac. Da. Nakon onog prvog, inicijalnog, nestaje kritika Zagorke Dolovac. Otprilike se poklapa sa onim trenutkom kada se uključuje i ambasador Hill. Znate, sad neko ko je sklon, ja nemam takvih informacija, nemam pristupe tome, ali neko bi mogao da zaključi da je zapravo Zagorka Dolovac isto u korpusu onih koje štiti i promoviše ambasador Hill. I to vam je jedan od smerova u kome treba to tražiti. Ali Zagorka Dolovac je gotovo mitsko biće. Pa ne, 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 ne
ni slučajno, to je republički javni tužilac. Tako je, ali je bila vrlo nedostupna onda kada su mnogi tražili i ostali smo uskraćeni za mnoge odgovore od strane Zagorke Dolovac. Mediji. Čujte, to je sad pitanje kako nosilac funkcije u pravosuđu treba da bude otvoren prema medijima. Postoji pristup da treba biti zatvoren, jer to je neki posao koji je zaista u pretežnom delu poverljiv i ne treba da je dostupan javnosti na neki način. A postoji jedan pristup koji ide u susret javnosti i pokušava da učini sve ono što je dozvoljeno da se obznani, da učini obznanjeno. E sad, vi imate i onaj problem da prosto ko će sad u pravosuđu da se bavi tim objavama i da učini dostupnim rad nekog pravosudnog organa javnosti. Ili će uraditi to na pogrešan način, pa da bude sumoparno, zamarajuće, opterećujuće i da ljudi kažu ovo nas uopšte ne zanima. Ili će biti da vrlo šturo zapravo neke informacije koje promašuju ono što je suštinsko pitanje javnosti. Vi ako pogledate, evo recimo to je novo i kod ovog tužioca, pogledajte njegov pristup u tome. Mislim da je bio, za razliku od većine drugih organa koji je imao taj, ne kažem neopravdano, pristup da prosto ne postoji ta vrsta komunikacije sa javnošću, znači ne osjećaju potrebu da treba neki šef tužilaštva, kao što je recimo Dolovac, da komentariše aktuelne predmete unutar javno-tužilačke organizacije, što je vrlo legitiman stav, da se razumemo. Znate, u tužilaštvu postoji jedno načelo hijerarhije. Doduše, sad je narušeno ovim novim izmenama Ustava i ovim novim pravosudnim zakonima, ali je postavka, ideja tužilaštva jedna stroga hijerarhija u kojoj na kraju svih krajeva taj tužilac na vrhu odgovara za sve ono što se dešava u tužilačkoj organizaciji. Ali se onda postavlja i objektivno pitanje, da li on može objektivno da ima saznanja i da ponese odgovornost za rad svakog od tih ispod njega u hijerarhiji. Znate, tu nekad ima malo i karikiranja i spinovanja u vezi takvih stvari. Mene ovde zanima zašto, recimo, se Zagorka Dolovac nije izjasnila po ovom predmetu. Znate, evo, to je zanimljivo pitanje. Možda je to njen princip, šta imam ja da se bavim time, neka se bave nadležne institucije. Ali mi sad vidimo da je prosto svako može da uzme i da omalovažava javnog tužioca. Znate, to može stvoriti jedan veliki problem u funkcionisanju srpskog pravosuđa. Ako se nekome tužilac zameri, on će biti izložen toplom zecu. Kakva je to poruka? Kakva je to poruka mladim kolegama koji ulaze u tužilaštvo? Znači, treba da se ravnamo kako gaže N1 ili Nova S. Pa dajte. I onda dođemo i do onog pitanja, da li neko finansira to što se radi u tim tužilaštvima? Zapravo pitanje je ko finansira srpsko pravosuđe? Isto ćemo reći Republika Srbija, kroz budžet Republike Srbije, Ministarstvo pravde i tako dalje, odobrava sredstva kojima se isplaćuju plate i materijalne potrebe pravosudnih organa u Srbiji. Međutim, vi imate jedan fenomen da u srpskom pravosuđu imate aktivna neka strukovna udruženja, zapravo nevladine organizacije koje imaju projektno finansiranje i gde vama nosioci pravosudnih funkcija bivaju finansirani od strane raznih entiteta koji nisu Republika Srbije. Na koga to konkretno mislim? Konkretno mislim na USAID, na OEBS, na Fond za otvoreno društvo, na GIZ, na takvu vrstu entiteta. Pa se onda još nađu na istom projektu na kome se nalaze i organizacije poput JUKOM-a ili ne znam, tako nekih vrlo problematičnih organizacija sa stanovišta mog ličnog ili nekih drugih građana Republike Srbije. Jer vidite, postavlja se pitanje ko može da daje bilo kakvu imovinsku korist sudi ili tužiocu? I u kom interesu? I u koju svrhu? Okej,
On je to uradio radi podizanja svesti, znate, u građanstvu o nekim mogućnostima pravnima, nemojte, dajte, ne radi se to tako. Ako postoji ta potreba, neki financira Republika Srbija. Svi znamo da je glavna pretpostavka korupcije da neko ko nije država daje nekom nosiocu javnog ovlašćenja neku imovinsku korist u nekom cilju. Ovde se samo postavlja pitanje u kom cilju. U kom? Znate? E sad, mi smo 5. oktobra to dozvolili. Mi smo to dozvolili. I ne možemo da kažemo da to nije sada već nešto što je običajno. I da neki mladi kolega kada uđe u neku tužilačku ili sudijsku organizaciju, prosto je, aha, evo ovde idemo na seminar, obuka, prosto na vrlo jedan bezazlen način nam se to sve servira i potura i uvlači. Znate, e sad imamo jedno studijsko putovanje, ma neće biti. Kako bre studijska putovanja, čemu mi pričamo? Jesmo mi naučili nešto na fakultetu, jesmo položili pravosudni, ili imamo svoje profesore, imamo svoje institute, imamo svoje mogućnosti da neke kapacitete. Ne, nego idemo da vidimo šta se radi u nekim entitetima koji su sasvim drugačijeg sistema i tako dalje. Što bi opet sve bilo u redu, da ima država neki uvid i praćenje šta se tu dešava. A misli da nema? Pa, uveren sam da nema na pravi način. Uveren sam da ima vrlo ograničeno i uveren sam da ne postoji u državi konsenzus oko toga da je to loše. Znate. Ili ako čak i postoji, postoji prosto jedan oportuni pristup zbog cele naše društvene i geopolitičke situacije, mi to moramo da trpimo. Zamislite da neko iz Srbije ode i kaže, dođite vamo, sudije, vi iz Nemačke, da mi platimo, da vi menjate ustav u Nemačkoj. Pa prvo, tog koji bi to uradio bi uhapsili, onda bi taj sudija koji bi se na tako nešto odazvao i prihvatio bi bio uhapšen. A u Srbiji je to normalno. Oni štampaju knjige gde to pišu, evo, projekat koji je finansirao Fond za otvoreno društvo. I ti su danas najglasniji u ovoj kampanji. Upravo te strukture su najglasnije i daju taj stručni deo te kritike u ovoj aferi. Znate, upravo ti, znači, akteri koji su prepoznatljivi po tome da se finansiraju i na taj način. A vrše javne funkcije u pravosuđu. E to je ono što je ovde jako problematično. Vidite, mislim sutra vi se sudite nešto protiv, imate među sa nekom od tih ambasada. I mislim da sudija treba da presudi protiv američke ambasade. Ali mi imamo takav slučaj. Imamo jednog od najbogatijih Srbina, gospodina Veljkovića, kojim je upravo ambasada, mislim, Nemačke. Pa ja treba da dajem neki komentar na to, ili kad sam sad ovo ispričao, govori u prilog sudbine, na primjer, tog gospodina. Upravo. Znate. Ajde da se vratimo na slučaj, šta misle će biti sa Nebojšom Stefanovićem? Znamo za gospođu Savović i Paunović, da su one na drugoj funkciji. Neka se time bave institucije. Znači, prosto imate nadležne institucije, tu je Državno veće tužilaca, neka oni prosto... Ali za sad niko ne bavi time. Ne, pa evo imate odluku Državno veće tužilaca, koji, mislim da je taj neki etički njihov odbor doneo odluku da, ili ne znam tačno ko je, da je njegova odluka o premeštanju bila u skladu sa zakonom. Znate. Šta je onda tu sporno? Molim? Pa šta je onda tu sporno? Pa vidite, na tu odluku, oni su negde, jedna od 20 vesti je bila, ma više, manje, veća odnos bila, pa znate, oni se kretu u okviru zakona. Ali je bila insinuacija da se vrši zaštita korupcije, znate, bez nikakvog dokaza za takvu tvrdnju. Da li me razumete? Koja korupcija ovde može da bude u pitanju kada je... Evo neka, ja nisam čuo. Pa ne. To što to je neki krivični predmet, krivični progon nekih lica vezano za neke zloupotrebe oko nekih, koliko sam ja shvatio, javnih nabavki u EPS-u. I ta lica su
uhapšena i vodi se krivični postupak protiv njih. Ovde je bila insinuacija da se pomeranjem ove dve tužiteljke iz odeljenja antikorupcije u opšti kriminal zapravo obstruira rad na tim predmetima. A niko nije pogledao šta se dešava s tim predmetima. Niko, ni jednog trenutka. Mi nemamo nikakvu informaciju u tim medijima šta je s tim predmetima. Evo, ja ne znam šta je s tim predmetima. Znate. Da li su oni tražili informacije šta je s tim predmetima? Nisu, njih to ne zanima. Ma njih uopšte ne zanima pitanje korupcije u EPS-u. Razumete? Ovu vrhušku. Ili da ih zanima, bavili bi se odranije pitanjem korupcije u EPS-u. Znate. A ne bi čekali sada da se bave na ovom primjeru. Znate. Zato ja mislim da su ove dve koleginice vrlo zloupotrebljene. Znate, da ih je neko ohrabrivo, pričao i tako dalje, a onda ih od tako ostavio na ledini. Znate. Mislim, njima se ništa nije desilo, da? Mislim, prosto prešao samo u drugi organizacijani deo svog organa. Znate. Je li ovo može na kraju da se ispostavi kao priča tipa svakog čuda za tri dana dosta i da ostane na ovom rečenu? Pa mi vidimo da neko ne želi da se ta priča na taj način okonča, nego da uporno država kontinuitet po količini vesti koja se o tom emituje. Ljudi, to je neverovatno. To su stotine i stotine objavljenih vesti na tu temu. A šta je poenta toga? Da Stefanović da ostavku? Šta? Ja mislim da je vršenje javnog, mislim da je to vršenje javnog pritiska na Državno veće tužilaca. Iskreno. Zbog čega? Pa da bi oni u domenu svojih ovlašćenja nešto preduzeli protiv njega. Znate. E sad, da li oni očekuju da će to biti možda na taj način, ne, podnesi ostavku ili ti si kompromitovan. Ali mi vidimo da ovde zapravo nema te kompromite, izostaja. Ne vidim zaista nikakve relevantne informacije. Evo za kraj, neka bude kratak odgovor s obzirom da je vama Stefanović prijatelj i da vrlo lično doživljavate... Ne, ali znate šta, sad možda sam ja pogrešio što sam to uopšte spomenuo, ali zaista... Ne, prosto da ne ostane nedorečeno, da mi ovde branimo nekoga zbog prijateljstva. Ja zato i kažem, molim vas, neka o tome odluče nadležne institucije. Ja ne mogu njega da branim u tome. Ja njega hoću da branim samo u ovome što prepoznajem zaista kao nešto što je problem ovog društva i gdje zaista mislim da ako njemu nešto bude falilo zbog ovoga, on će biti zlatnim slovima upisan u srpsko pravosuđe ako njega neko po naredbi Hila bude pokušao da skloni. Jer verujte mi, ovde ne postoji nikakav, zaista nikakav unutar tužilačke organizacije problem koji njega može da ugrozi. A ja vas na kraju pitam kao njegovog prijatelja da li će on podneti ostavku. On sam. Ja, zbog ovoga što sam do sada video, mogu samo da ga ubeđujem da to nikada ne uradi. Jer bi to bilo samo još jedan od vidova kapitulacije pred tim strukturama koje deo po deo već skoro 25 godina rovare i preuzimaju delove srpskog pravosuđa. A za interese i potrebe naših, slobodno mogu kažem, neprijatelja. Znate, neko ko vam tako nešto radi u državi, ona može vam da se tretira kao vaš prijatelj. Znate. Hvala puno na ovom iskrenom gostovanju. Hvala vama.